zajednica u Čikagu večeras ima veliki razlog za slavlje. U svečanoj sali crkve Sveti Nikola biće održano donatorsko veče na kome će se prikupljati sredstva za još jednu srpsku školu u Americi, internacionalnu školu Nikola Tesla, koju će od septembra sledeće godine pohađati ne samo srpska, nego i druga deca koja žive u ovom regionu. U Sjedinjenim Državama trenutno rade dve registrovane srpske škole, po jedna u Čikagu i Milvokiju. A osim Nikola Tesla internacionalne škole za koju se na ovoj večeri prikupljao novac, u procesu verifikacije je i srpska škola u San Diegu u Kaliforniji. Nikola Delić, član upravnog odbora internacionalne škole Nikola Tesla u Čikagu, buduće škole za koju se večera skuplja novac. Šta je ono što će Nikola Tesla doneti i našoj zajednici i ljudima i deci koji žive u ovom regionu? Antonije, prvo hvala što podržavaš ovaj događaj večeras. Želim da kažem da Nikola Tesla, samo ime govori, da Nikola Tesla donosi inovacije i najbolje sve što se tiče obrazovanja za srpsku decu. Želimo da dovedemo, da našu decu obrazujemo u skladu sa najboljim svetskim standardima. Tu su nam se priključili večeras gospodin Milutin Nikolić iz Beograda sa svojom školom Zvezdobrojci, koji je inkorporirao sve svetske metode i kurikulum u svoju školu, gde će naši učitelji raditi sa njima, proći sve treninge, iskoristiti najbolje od najboljega i to želimo da donesemo naše dece ovdje u Čikagu. Šta je ono što će razlikovati Nikolu Teslu kao školu od ostalih škola? Pa, razlika će biti u tome što će deca imati prvo recess koji će biti 2 sata dnevno, imaće gardening klas, imaće razne aktivnosti u okviru crkve. Da prevedemo za ove ljude koji nas gledaju u Srbiji. Recess je veliki odmor. Veliki odmor će trajati 2 sata dnevno, u smislu u rasporima, više od 30 minuta. Deca će počinjati dan kao u vojsci, vežbaće 30 minuta pre časa. Znači imaće da uče ono što smo mi učili kad smo bili mali, domaćinstvo, manje više te stvari inkorporirane u taj kurikulum. Tako da bit će jako dobrih stvari i želimo da ovim putem pozovemo sve naše parohijane i ljude u Čikagu da nam se pridruže i da podrže ovaj projekat i zajedno sa ostalim školama našim, sa Svetim Savom, da napravimo jedno bolje obrazovanje za našu decu i našu budućnost. Amerika ima i veliki problem sa obrazovanjem koji je nastao u proteklih nekoliko godina. Mnogo je liberalnog i mnogo je političkog uvršteno u te kurikulume, u te obrazovne programe. Da li će i ova škola krenuti tim putem ili će se distancirati od onoga čega smo svedoci proteklih godina u Americi? Ova škola će se distancirati od toga. Nećemo biti deo te liberalnog puta koje ide američko školstvo i mnoge škole u Čikagu. Imaćemo svoj put i mi ćemo praviti sami svoj put za našu decu, onako kako mi najbolje znamo i umemo. Hvala puno. Hvala i vama. Nakon koktela upriličen je i prigodan kulturno-umetnički program u kome su prisutni mogli da uživaju u nastupu folklornog ansambla Oko Sokolovo. Skupu su se obratili vikarni vladika Čikaški Serafim, zatim predstavnici škole, znameniti ljudi iz lokalne srpske zajednice, te gradonačelnik gradića Lajonsa, u kome će škola biti smeštena. Milutin Nikolić, osnivač škole Zvezdobrojci, koja je sestrinska škola škole Nikola Tesla, internacionalne škole Nikola Tesla iz Čikaga. Šta je ono što mogu da očekuju roditelji i deca od sledećeg septembra? Ja mislim da smo na putu da napravimo najbolju školu na svetu. Zvezdobrojci u Beogradu su već postižu neverovatan uspeh koji pokušavamo da repliciramo i da podignemo još više ovde u Nikola Tesla International školi u Čikagu. I mislim da je to pravo rešenje za sve porodice i srpske, ali i američke, zato što se radi o rešenjima koja još ne postoje na globalnom nivou. Radi se o novom modelu škole, o novom načinu školovanja za našu decu i pripreme za društvo koje ne znamo kako će izgledati. Znamo da će da se menja, da bude sasvim drugačije nego što je danas, i zato spremamo našu decu kroz te naše škole. Šta je ono što su osnovne karakteristike Zvezdobrojaca, a bit će i karakteristike Nikole Tesla? To je bukvalno to. Kako da pripremimo decu za društvo koje ne znamo kako će izgledati.
već u prethodnih par desetina godina se društvo toliko promenilo, tehnologija je otišla toliko daleko, danas imamo kola koja se sama voze, imamo tehnologiju koja nadmašuje nešto što smo čak i pre 20 godina mislili da je naučna fantastika. U sledećih 20 godina to će da ode još brže, još dalje i onda je pitanje kako pripremiti tu našu decu za to društvo. Mi znamo da će 610 dece koji idu danas u osnovnu školu raditi na poslovima koji još ne postoje. Tako da radi se o tome da ih pripremimo gradeći karakter, gradeći maštu, gradeći emotivnu inteligenciju, socijalnu inteligenciju i ne samo intelekt. I to je glavna tema i Zvezdobrojaca i to će biti glavna tema Nikola Tesla International kad bude otvorio. Tako da ja sam vrlo uzbuđen što sam ovde i vrlo sam srećan što moji sunarodnici, što mi Srbi otvaramo inovativne škole i pravimo prodore u ovako jednom važnoj industriji i ovde u Americi. Hvala vam puno. Hvala vama. Bivši konzul Republike Srbije u Čikagu, Damjan Jović, večeras sa nama. Niste više na funkciji, ali večeras se ostvaruje i deo vašeg sna. Pa bili smo zajedno ovde kada smo sve ovo počinjali i tada sam rekao da je to po zamisli u to vreme možda najveći projekat koji je srpska dijaspora započela ovde i najveći poduhvat još možda od izgradnje Nove Gračanice. I evo vidimo posle nekoliko godina koje možda nisu bile baš najlakše godine u poslovnom smislu da uprkos svemu, zahvaljujući velikom naporu, velikoj želji, polako se i ti snovi naše zajednice ovde u Čikagu realizuju i postaju stvarnost. I nisam želeo naravno da propustim taj moment. Naravno, uvek ste dobrodošli ovde. Šta očekujete od septembra u internacionalnoj školi Nikola Tesla? Pa uvek kažem, ja nisam sreo za sve vreme svog službovanja ovde u Americi ni jednog Amerikanca koji je rekao za svoje komšije Srbe da su to loši ljudi, da su lenji ljudi ili da su loši domaćini. I naši ljudi ovde u Americi jesu vredni ljudi, srpskim rukama je mnogo toga ovde stvoreno, međutim sada je došlo vreme da pokušamo da malo više radimo i glavom, a manje rukama. Sada prelazimo u tu fazu, a da bismo glavom radili trebaće nam znanje i to je ono što pokušavamo ovde svi da zajedno stvorimo oko ove Tesla međunarodne internacionalne škole za naše buduće generacije da dobijaju najbolje obrazovanje i da to obrazovanje bude u skladu sa vrednostima koje su tradicionalno bliske našem narodu. Obrazovanje će, barem po najavama, ljudi koji sede u upravnom odboru škole ovde primati i naša deca, ali i deca svih drugih zajednica koje žive u ovom kraju. Mi Srbi smo uvek bili širokogrudi, uvek smo znali da zagrlimo i sve druge, da budemo i otvorena srca prema svima. Nismo delili ljude ni po rasama, mi nismo nikad bili ni kolonijalna sila, ni bilo šta slično, nemamo to nasleđe i tu vrstu predrasude. Tako da u svakom slučaju znam da će sva deca ovde biti dobrodošla i čini mi se da će to biti i bogatstvo u odrastanju za našu decu koje su ovde, ali i dobra priprema za one koji jednog dana možda razmišljaju da nastave deo školovanja ili da se jednog dana možda i vrate u Srbiju, da se tom momentu lakše prilagode nakon svega ovoga. Nadamo se da će ovo biti dobra škola, koliko čujemo od ljudi koji rade na pripremi ovog projekta intenzivno, po programima i onome što će nuditi, ona će biti konkurentna najboljim školama ovde u Čikagu i za nje će stajati i jaka finansijska podrška biznis zajednice srpske u Čikagu, koja nije zanemarljiva. Pa da im poželimo sve najbolje, to je jedino što nam ostaje. I da im poželimo sve najbolje i da budemo uz njih sve vreme, naročito u ovim prvim godinama dok program ne zaživi u punoj meri. Naravno, hvala vam puno. Vladiko, ja sam započeo večerašnji prilog rečima kako je ovo veliki dan za srpsku zajednicu, a vas pitam koliki je značaj obrazovanja za srpsku zajednicu i za našu decu koja odrastaju ovde daleko od otadžbine? Značaj je neopisiv, temelj njihovog bića. Treba da vidimo na što više mjesta, što više parohija, gdje god možemo da otvorimo škole, ovako od najmanjih nogu kao što počinje, od vrtića pa dalje, da se djeca obrazuju u pravom duhu,
Jer lako se desi djeci, bez obzira na uzrast, da se nađu u nekoj okolini gdje im sve izgleda kao da je prihvatljivo i prihvaćeno. I da bez nekakvog obraćanja pažnje na to što se događa oko njih, jednostavno odlutaju u nekom smjeru gdje smo mi uvijek bili i do danas, mi po suštini pravoslavni hrišćani, svetosavci, stranci. A ovdje, što kaže svoji na svome, nismo stranci, nego će ta naša djeca, isto kao i u sabornom hramu u Čikagu i u Milwaukeeu, da budu u svojoj kući. Svoji na svome i kulturno, i društveno, i najvažnije duhovno. Pa nek je blagosloven ovaj trud ovdje u crkvi Svetog Nikole, da Gospod dade svima snage i mudrosti i izdržljivosti da iznesu ovaj dobri teret do kraja koji su primili na sebe. Da će Bog, hvala vam puno. Molim lijepo.